the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Zdravo, Zlatiću. Zdravo, to. Evo nas opet. Da, posle dužeg vremena. To, nakon dužeg vremena, ali dobro, ako je nešto što možemo da uzmemo u našu odbranu, to je činjenica da nas dvojica nismo profesionalni podcasteri, da. Nije nam ovo neka primarna delatnost, da pače obojica smo na neki način, na ovaj ili onaj način i dalje politički angažovani. Mnogo drugog posla, da. Mnogo drugog posla, evo između ostalog tebe su i privodili bili u ovom nekom periodu, ja sam nešto isto angažovan oko nekih stvari oko kojih se nadam da ćemo napraviti jednom... I nadam se, a da, jako bitna tema, cijelu emisiju, da ne diramo. To, kada se stvari završe, ali eto, to je razlog zašto nismo tu, jednostavno nas politika obaveze, i od druge obaveze šalju levo-desno. Dosta se stvari desilo i naravno ne postoji nikakav način da mi sad sve to obradimo, pa pretpostavljam da ono što smo nas dvojica pred emisiju pričali, mislim da nam je to na neki način najsmislenija stvar oko koje bih se... vrtela cela ova stvar, a to su dve neke teme koje se, ili tri, ajde da kažem, koje se nekako nameću kao dominantno aktuelne. Sa jedne strane, tema koju svakako ne možemo da propustimo, a to je pitanje onoga što se dešavalo na Kosovu i tako dalje, a sa druge strane, nešto što je svakodnevno aktuelno, ajde tako da kažemo, prvo velika tragedija u školi Ribnikar i onda ovi protesti koji su rezultirali, odnosno krenuli nakon tog događaja, tako da ako ti je to okej... Okay, to je prilike prosto neizbežno da se razgovara, da se prokomentari i važno da se prokomentariše. Znači, sa neke strane, zato što je isto tako prvenstveno vezano za Kosovo, stvarno gledamo razno razne ukrštene gluposti vezano za tu temu, tako da je negde važno, čini mi se, da probamo da raspakujemo šta se desilo, u kojoj situaciji se nalazimo i onda možda eventualno ono što je uvijek najkomplikovanije, a to je kako odavde. Kako odavde. Mi smo do duše Kosovo na neki način pominjali u nekoj od naših ranijih emisija i meni se čini da onaj, barem osnovi, tada nismo uspjeli naravno sve da obradimo, niti da postignemo sve ono što smo hteli da uradimo, opet smo ograničeni vremenom i pažnjom gledalaca koje možemo da držimo samo određeno vreme, ali čini mi se da jedan od tih zaključaka koji mislim da i dalje je prilično aktuelan i stoji, a to je da ne postoji opasnost nekog ozbiljnog rata. Ne postoji. Mislim da je to, jako bitan element, zato što se tim ratom strašimo, zato što i jedna i druga vlast i imperijalne sile koriste to da bi zastrašile stanovništvo, da bi ga držale u stanju konfuzije i zbunjenosti i, kako bih rekao, da bi jačali svoje prisustvo, da se razumemo... voleo bih da ukažemo na jednu rokadu koja se meni se čini dešava vezano za oslanjanje konkretno Srbije i Kosova i imperijalnih sila i oslanjanje na njihovu podršku u ovoj konkretnoj situaciji. Relativno nedavno, i to je uglavnom prošlo ispod radara, Norveška je ukinula svoju ambasadu na Kosovu. A to se dešavalo u periodu kada je Evropska unija dala mogućnost Albancima sa Kosova da put, odnosno najavila mogućnost poshijediti put, odnosno napravila sledeći korak u pravcu omogućavanja da se putuje bez viza u Evropsku uniju. E sad, Norveška je evropska država, skandinavska, pa ljudima to možda na prvu loptu nije jasno, ali Norveška je jedan od glavnih američkih hubova u Evropi. Američki novac ulazi preko Norveške, ne samo na nivou NGO-ova i svega ostalog što finansiraju navodno Norvežani, nego i jednostavno i na širem nivou je Norveška u tom smislu američki hub. I sad, još od
dok je Angela Merkel bila faktor u Evropskoj uniji, Evropska unija je izgledala kao neka sila koja može da kaže da razmišlja o tome da ima neku svoju spoljnu i unutrašnju politiku i da ta politika ima neku koherenciju, naravno nama kao antikapitalistima potpuno kriminalnu i neprihvatljivu, ali je postojala određena vrsta koherencije koja je nakon što je Angela Merkel nestala, nakon korone i pogotovo od početka ovog rata, u potpunosti nestala i tu ne postoji ta neka vrsta koherencije, za razliku od njih, Amerikanci koji su prvo duža tvorevina nego Evropska unija i duže na neki način ovde prisutni, možda čak i ako hoćemo kažemo i u periodu recimo Jugoslavije, ali to je sad već pitanje možda naše diskusije SFRJ, odnos prema Americi i tako dalje, ali Amerikanci su de facto ovde prisutni i imaju u tom smislu više iskustva i više, ajde da kažemo, soli u glavi. Iz perspektive sopstvenih interesa, čini mi se da je došlo do rokade u smislu da je Vučić, dok je Angela Merkel bila tu, bio njen papet ovde, dakle i to je bilo potpuno svima nama jasno, ne samo na osnovu ono nemačke politike ovde, mislim, nego čak i na tom nekom banalnom ličnom nivou, da je u svojoj farewell kampanji Angela Merkel došla ovde da podrži Vučića pred neke izbore koji su se tada jedne od 1000 izbora koje je Vučić organizovao, i Vučić je u tom smislu imao sa njom neku vrstu, ajde sad, odnosa koja se reflektovala na politiku i gde je, čini mi se, Angela Merkel imala dovoljno mozga da ne insistira na tim stvarima koje bi, pod znacima navoda, destabilizovali njenog čoveka ovde. I sad mi se čini da je došlo do toga, do zamene rokade, da je Vučić, počevši od projekta Otvoreni Balkan, koji je američki projekat potpuno, do ove situacije sa Kosovom, zapravo sa Kurtijem zamenio mesta što se tiče oslanjanja na, kako bih rekao, sa jedne strane Evropsku uniju, na drugoj strane Ameriku. Ovo što sam pomenuo, Norvešku, znači ne samo što je ona američki hub. Kurtijeva žena je profesorka u Norveškoj i njegova deca žive tamo. Zatvorena je ovde ambasada na Kosovu sa nekim potpuno besmislenim izgovorom da, ne znam, nema se para, Norveška nije, ili tako neka vrsta izgovora, i mislim da je to tada već bio jasan znak, to je bilo pre možda 3-4 meseca, ali sada kada smo imali ove poslednje događaje koje zapravo hoćemo da iskomentarišemo i kako se tu postavlja Amerika, a kako se postavlja Vučić i Kurti prema tome, mislim da to na neki način potvrđuje tu poziciju, da je, sad, tu možemo naravno i da proširimo priču, da vidimo šta to zapravo znači, kako izgleda ta američka spoljna politika i da li se ona sastoji od toga u ovom konkretnom slučaju, da kažu, u redu, evo imamo ovog Vučića ovde, on će da nam radi većinu nekih stvari koje su nama potrebne, da li to znači proizvodnja oružja za Ukrajinu, pa tajno slanje, da li dozvoljavanja da preko srpske teritorije ide oružje za Ukrajinu, da li milijardu nekih drugih stvari, a mi nećemo, jer imamo dovoljno soli u glavi da ga teramo da radi one stvari za koje znamo da će da destabilizuju sistem, na primer da uvede sankcije Rusiji. Na primer, da. Jer mi znamo da ekonomski dometi Srbije su minimalni, to je znači neka banana državica mikro, i efekti koji bi to moglo da ima na rusku državu, sankcije su opet minimalne, znači ne bi imala nikakve zapravo efekte, a sa druge strane bi dovelo do totalne destabilizacije, zato što je populacija u velikom, ogromnoj većini protiv tako nečega. I tu tačno možemo da pratimo šta rade ovde ambasadori, koji su naravno gospodari ovog života i smrti u ovoj zemlji. Ovi, kako bih rekao, tupani iz Evropske unije, poput nemačkog ambasadora i tako dalje, koji smatraju da je Vučić najgori jer neće da uvede sankcije i tako dalje, i sa druge strane Hill, koji ima samo reči hvale za to šta radi Vučić. Tako da to mislim da je, i sad ovo što smo videli sad povodom dešavanja sa gradonačelnicima na Kosovu, aha, i reakcijom Amerikanaca i onda posle toga i Evropljana na to što je radio Kurti, mislim da vrlo jasno pokazuju da
imperijalisti u ovom trenutku odlučuju da igraju na neki relevantniji faktor, jer Kosovo je u potpunosti protektorat njihov, Srbija je samo kolonija ili ajde kažemo nešto tog tipa, ali ovo je potpuni protektorat i onda i mnogo je manja i relevantnost je samim tim mnogo manja, dok ti u tom smislu ipak malo krupniji zalogaj kakav je Srbija, znači ako je spremna da daje to što daje sa svoje strane. I što može da se dogovori, da. Da zastanemo malo na tom da je Evropska unija ostala bez politike i bez kadra koji može da artikuliše politiku. To što si rekao, da je sa odlaskom Angele Merkel nestalo bilo kakvo iole zrelo državničko razmišljanje, da ne pričamo sad o potezima, koji, ali kao uopšte neko razumevanje situacije i onda i neke eventualne politike koje bi bila da se vodi u njihovom interesu. Stvarno da zastanemo malo na tome i da primetimo da sadašnja neka, da kažemo, generacija političara i birokrata koja puni evropske institucije, to su sad već naveli, mislim, skoro isključivo ljudi koji su poreklom iz NGO think tank razumevanja spoljne politike. Da, i biznis, biznis podrške, nego u smislu obrazovanja, u smislu sa kakvim razumevanjem oni dolaze na te pozicije sa podrškom biznisa. To je ono što Angela Merkel, mislim, dolazi iz jednog drugog obrazovanja, iz Istočne Nemačke, iz jednog mnogo, sa celim njenim iskustvom, svakako sofisticiranijeg razumevanja sveta u kojem se orijentiše i vodi tu svoju real politiku. Ova nesposobnost za real politiku, odnosno kao što si rekao, nesposobnost da vode u sopstvenom interesu ovoj politiku, odnosno kako si rekao, da imaju bilo kakvu. To je stvarno zapanjujuće. I to je sad već jedan ozbiljan simptom jednog disfunkcionalnog sistema koji nema odgovor na svoje probleme, ne da može da ima bilo kakvu leadership poziciju bašte, što je lupa onaj neki... To je prosto jedan... I sad, to je nešto naravno što takođe... Ta vrsta obrazovanja je nešto što je takođe došlo različitim imperialnim mehanizmima, različitim američkim mehanizmima i celo to NGO think tankovsko razumevanje spoljne politike kao nečega što ima šatro nekakve vrednosti, a onda ispražnjeno od bilo kakve stvarnosti, jer stvarnost popunjava američki interes. To isto bio jedan proces, nije to slučajno sad tako. Naravno. Ovako kako je ovde, ali čisto samo da registrujem da taj proces došao na svoje i da jeste to jedan dosta bitan kontekst zašto se određene evropske političare, zapravo birokrati zaduženi za nas, ponašaju ovako kako se ponašaju. Ali isto bih negde na šta sada vlasti na Kosovo, znači na šta Kurti sada nailazi u svojim pokušajima da sa svoje nacionalističke tačke gledišta zavede red i da vrši vlast zapravo na teritoriji na kojoj misli da vrši vlast. I isto tu mislim da je važno da se vratimo makar na ono što je očigledno u javnom delovanju, iako ne znamo puno toga šta se zakulisno događa, ali samo da se, ja kad god pričamo o Kosovu, da podsjetimo na to šta taj entitet jeste, ja uvek bi da se vratimo na trenutak kada je nezavisnost proglašena u parlamentu, a nikada nije izneta na referendum. Što ja, dok me neko ne ubedi u suprotno, ću uvek razumevati kao da Amerikanci zapravo nikada nisu ni hteli. To je zapravo jedan način da se kaže vi ste ovde samo zbog nas i ni zbog čega drugog. Zbog američke baze vojne, dakle, kako bih rekao, bon stil. I vi ste u isto vreme da se strukturama koje su na vlasti u tom protektoratu kaže, vi ste ovde samo zato što nas mi držimo.
Kakva volja naroda, kakva represija kroz koju je taj narod prolazio, kako što je, ne, ništa. To je bukvalno zato što i takva je i javna komunikacija bila, da je to što će naroda kada to neka sporedna stvar u ovoj našoj brzini da mi nešto bla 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 završimo i onda je to kao nešto sporedno. I onda su tako i te strukture, nažalost, vladajući na Kosovu to i razumele da je američka ljubav suština, a referendum forma, umjesto obrnuto, ne? Odnosno šta je važno, šta je sporedno u toj stvari, i to da tako sada ova situacija koju gledamo koja je sad situacija u kojoj su kosovske vlasti, misleći da su vlast, se našle, a zapravo... Ali ja mislim da je tu, dobro si primetio taj element, možda ja iz neke moje anarhističke perspektive ne bi na tom nivou formalizma insistirao, ali mislim da je suštinski tačno to što ti kažeš, dakle oni su na svaki način želeli to da postavlja... Izvini, samo da se razumem, možda ne bi nija, što se tiče samog referenduma kao akta, možda ne bih nija, ali referendum je nešto što u međunarodnim odnosima ima neko značenje. Da, naravno. Ja sam to što sam htio da kažem, nego... Meni se čini, i to je neka vrsta, ajde da kažem, samokritike moje pozicije, ja sam pocenio Kurtijev šovinizam. Znači, moja, zbog backgrounda koji imam, odlaženja tamo i tako dalje, u trenutku kada je... I zbog njegovog backgrounda, nije on vas da bio ovo što je danas. Ali taj šovinizam, kako bih rekao, je u tom smislu... remetilački faktor za stabilnost. Uh-huh. Jer on onda je, jer u trenutku kad se on otvoreno prodao Amerikancima i krenuo da gudi priču o NATO-u i tako dalje, i posebno da insistira od kad je krenuo ovaj rat, ono, Putin ovde grozno, Rusija, mi smo za Amerikanci i tako dalje, ja sam mislio, ovaj čovjek je, dakle, u potpunosti imperialistički papet, i on postao je u potpunosti imperialistički papet, i njegova politika će u potpunosti biti diktirana od strane od Napolju, ali on ovim pokazuje zapravo, iz perspektive albanskog naroda na Kosovu, perspektivu koja je naravno šovinistička i tako dalje, ali je ona u tom smislu destabilizujuća kako bih rekao, pozitivnom smislu reči destabilizacija. Dakle, ono onemogućava nesmetano funkcionisanje imperialnih politika ovde. Jer, kako bih rekao, to je i razlog zašto su onda imperialisti stali uz Vučića u toj konkretnoj situaciji. Zato što ovaj dovodi do nestabilnosti. Njegov šovinizam je nefunkcionalan za kapitalizam na periferiji u kojoj mi živimo, jeli, dakle. I to je nešto što ja sam, čini mi se, voleo bih to da nekako pomenem, zato što sam živeo u ubeđenju da je on mnogo više spreman na saradnju, a čini se da je on zapravo mnogo sličniji Vučiću nego što bi čovjek pomislio, a to je da je naučio šta treba da se kaže, a da i dalje, iako nema neke materijalne osnove koje bi mu to omogućilo, pokušava da vodi i neku politiku koja je nova ili onaj način van okvira koji su mu postavljeni. Tako da to mi je onako zanimljiv uvid, barem iz moje neke perspektive, pogotovo eto u ovim posljednjim događajima. Taj pokret samoopredeljenja, koliko sam ga ja pratio, je krenuo da se razvija na nekim potpuno drugim pitanjima od onih koje su danas... obsesivno očigledno za Kurtija, koje jesu šovinistička. To je pokret koji se potpuno drugačije razvijao, i to njihovo tadašnje razumevanje samoopredeljenja jeste nešto bilo što je ulivalo nadu da ukoliko bi ti ljudi došli na vlast, da bi se nešto događalo. Znači, to je, onoliko koliko sam ga ja pratio, bio jedan, ajde kažemo, antikorupcijsko-socijaldemokratski pokret. Ali je imao je vrlo jasan, mislim, samo ime mu kaže, on je imao vrlo, vrlo jasan, mene je to prvenstveno učinilo mi ih interesantnim, je taj antiimperialistički element. Oni su spaljivali kola Umprofora, ili već kako se zove ova snage dole, ulazili u otvorene sukobe sa njima, znači imali jedan odnos... garda protiv dominantne imperialne ekipe. Nije, to je apsolutno tačno. Oni su se, znači, postavili kao neko ko
ne pristaje na ono na što su, ajde da kažemo, OVK vlasti generalno, pošto sve pre njih su bile različite vlasti iz OVK porodice u nekom širom smislu. Mislim, čak te partije, i samo opredeljenje jednim delom, jedan deo frakcija. Jeste. Ali onaj levlji, ajde da kažemo, jest, istorijski. Taj levlji i taj koji je brzo ispao iz tih struktura, kad je to bio ozbiljno, stvarno opozicioni. U tom periodu, prema ovome što su ostale OVK strukture na koje su se Amerikanci oslanjali, i on se javlja kao opozicija u tome hoćemo stvarnu nezavisnost, a ne ovu nezavisnost koja samo zavisi od imperialne podrške. Ona priča o referendumu o kojoj se malo pričao, da bi to bila razlika. Dakle, nezavisnost u smislu volje naroda, ne nezavisnost u smislu došao neko da nas čuva od Srbije i već šta sve to proizvodi i već kakve sve dobre poslove za OVK elite to proizvodi, i to je taj, jako je snažna bila ta antikorupcijska linija kod njih dok su bili opozicija, i generalno nekakvo to socijaldemokratsko razumevanje socijalne pravde, odnosno nekog pravednijeg, humanijeg života, ono pre svega urbanim, ono gde je bilo... Ma da su oni dosta radili baš i sa ljudima van urbanih sredina, imali su te elemente čak i opismenjavanja ljudi i tako dalje, imali su onako vrlo zanimljive... A to nisam znao da... Onako, u tom smislu su zapravo pokušavali da naprave pokret iz baze, i to ih je svakako činilo da budu zanimljiviji mnogo nego svi drugi politički neki ono faktori koji su... Onda ne znam, onda sam to propustio, ja to pamtim ih kao tu nekakvu mladalačku urbanu organizaciju. Ali pošto je background i jedan deo elemenata su neki bivši hodžisti i tako dalje, imali su taj, ajde da kažemo, narodnjački element koji je bukvalno, znači, znam za te slučajeve organizovanja, opismenjavanja nekih ljudi po selima ili nešto tog tipa, dakle nešto što je za pohvalu, kako bih rekao. Apsolutno za pohvalu, znači, i izgledalo mnogo drugačije od ovog zaokreta koji si napravio, da je od tog da se na kraju, ajde da kažemo, značenje pojma samoopredeljenje svelo na sukob sa srpskom manjinom. Da. I na tu opasnost od Beograda i na to za ono zaplašivanje Beogradom, nešto što je sada, naravno, mislimo kao svima je valjda potpuno jasno, pobogu, potpuno to ne postoji, onako prilično. I onda na kraju u takvoj jednoj situaciji, čisto da probamo sve da raspakujem. I ja moram da priznam da ja, da je mene neko pitao šta Srpska lista treba da radi u toj situaciji. Ja ne znam šta bi uradio osim onoga što su oni uradili. Mislim, nije ni mnogo bilo izbora šta će eventualno da se uradi. Eventualno jeste neki izbor je bio, znači, da li da se izađe na te izbore, da se razvali na tim izborima, da se pokaže još jednom podrška i onda nešto sa tim, da li izlazak iz institucije ili ne znam šta, da, ili da se bojkotuje od samog starta ono, ali to je, nisam siguran koliko to uopšte izbor, nešto tako, znači da sada u situaciji kad su se karte malo promešale i sada kad srpska manjina na Kosovu zapravo ono što je zahtev, da kažemo, celog sad tog već bojkotaškog pokreta, ono, slagali se ili ne sa strategijom, mislim da ne menja mnogo na stvari. Moram u stvari ovde jednu ogradu da napravim. Meni je uvek, generalno, mislim da rešenja poput bojkota, izolacije i ostalih zaista treba da budu poslednja. Znači, kad god mogu da biram između bojkota i ulaska u proces i pregovora, ja biram ovo drugo. Znači, bojkot je stvarno poslednja stvar koja uvek... U potpunosti se protesti sa mojom pozicijom, koja razumem, je upravo obrnuta, jasno da... Mogao sam ovo da kažem zbog ove situacije o kojoj pričamo, šta mi je inače pozicija, ali sada što se tiče toga, imajući u vidu da njihov zahtev je zahtev da se ispoštuje dogovor oko jednog potpuno status quo EU rešenja koje je dogovoreno. Mislim, ne pričamo, mi ne traži tamo niko ni
odlazak NATO-a, ni povratak srpske vojske, ni svetsku revoluciju, niti bilo kakav, ne znam, ekstremno... Površno zajednici srpske opštine, ali tako? Da, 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 tako. Znači, bukvalno da se sprovede jedan dogovor za koji... Sad možemo čak i da pričamo koliko taj dogovor ima smisla, ali kao... kad je neko u situaciji da bukvalno traži ono da se formira zajednica srpskih opština koja sama po sebi je toliko jedno isprano to EU status quo rešenje koje Bog zna da li će biti rešenje uopšte oko svega toga, onda negde ono, možda je zaista situacija da se kaže kao ako i za ovo treba da protestujemo da se, e pa onda bojkot. E pa onda ne izlazimo ništa i onda kao, kao baš me tek. A ja se tu ne bih složio sa ovom u potpornosti, zato što ja mislim da, kako bih rekao, ja prvo tu imam problem zato što uopšte ne smatram da je potrebno da je organizovanje na nacionalnom nivou nešto što je smisleno. A jer ako dođemo do nivoa organizovanja na nacionalnom nivou, u smislu mi kao Srbi i ovi kao Albanci, onda je Kurtijeva pozicija potpuno smislena. Zato što ja ne bih rekao da je to tako, to jeste isprano, ali i Republika Srpska nije predviđeno da bude baš nešto što će da bloki... Već se nismo složili oko poređenja Republike Srpske i nismo se složili, ne mislim da je identično, ne daleko od toga da je identično, mnogo je ispranije, ali ja mislim da ti podcenjuješ perspektivu i mogućnosti koje ima za pravljenje problema, znači ako sad, to je problem razmatranja iz pozicija nacionalnih, što nije moguće zauzeti internacionalističku poziciju. Zato što ako mi sad razmatramo šta bi Srbi, šta su Srbi tu tražili, onda moramo da razmatramo i šta su Albanci tu tražili. Ako Albanci na Kosovu hoće da imaju funkcionalnu državu, ja ne mislim da je to baš moguće ukoliko imaju svoju policiju, šefove policije na nekoj teritoriji. Ja mislim da to nije, koji će biti pod kontrolom Srbije. Znači, to nije moguće. Dakle, i onda, zato je meni ta pozicija generalno neprihvatljiva. Zato ja smatram da treba Srbi radnici na Kosovu i Albanci radnici na Kosovu zajedno da doakaju i srpskim i albanskim političarima koji su na vlasti tamo. Jer nacionalna politika koja bi se tu rešavala nužno dovodi do tog konflikta. Znači, zajednica srpskih opština treba da podrazumeva da su šefovi policije Srbi. Da. To znači da imaš fizičku silu koju kontroliše Srbija država na teritoriji jedne druge države. I to je recept za nefunkcionalnost te države. Pa, znaš kako, mislim da je na vlastima u Prištini je da zadobiju poverenje srpske manjine na Kosovu, a ne da je na srpskoj manjini na Kosovu da se odrekne policije na svojoj teritoriji kojoj ona veruje, u zamenu za šta tačno. Ne. Znači, šta tačno dolazi sad, znači, prosto moramo da uđemo u ovakve razgovore, zato što znaš kako, ja mogu i ono kao ja, zaista na svoj srpski etnički identitet ne dajem ni pet para. Stvarno. Ali, ako me neko napadne kao Srbina, ja ću da se branim kao Srbin. Ljudi su doživljavaju i ne doživljavaju bez razloga da su po toj liniji ugroženi i da ta pitanja moraju da se rasprave upravo da bismo krenuli dalje. Znači da bismo mogli dalje bukvalno o bilo čemu da razgovaramo. Nije ovo traje, ajde da kažemo... 200 godina. Realno. Traje 200 godina, slavno se. Jeste. Ali sad kao, nije Kurti od juče na vlasti. Šta osim nametanja svoje volje od ozgo sa svojom policijom, Šta je drugo bila politika koja bi nekako eventualno mogla da odobrovolji srpsku manjinu da se uđe u to neke odnose koji će biti manje odvojeni? Ne, ja se slažem potpuno s tobom, ali ja mislim da nacionalna politika svaka podrazumena nametanje od ozgo policijom svojom svoje volje. Dakle, to je nacionalna politika. Ona nema drugu formu. Nemaš... kako bih rekao, odozdo nacionalnu politiku koja nije proizvod nekog oslobođenja od neke imperialne sile. Znači, sem u situacijama kada imaš Turke, pa se odozdo sad pobune narodi na Balkanu protiv turskog ili ne znam, naciste koji su došli, pa se odozdo ako ti imaš neki polu situaciju, to je onda pitanje koja će nacionalna struktura da ostvari svoju hegemoniju.
koja će nacionalna vladajuća klasa ili kompradorska grupacija da ostvari jaču poziciju na nekoj određenoj teritoriji. A to je isključivo moguće silom na, uz pomoć svoje policije. I sad, nijedna onda neće reći, pa dobro, endo, nekova druga nacionalna buržuazija ima svoje malo policije ovde. Zato što je to u direktnoj suprotnosti i to je onda recept za večiti rat. Ne rat, kao što smo rekli, rata neće biti, ali za večito nacionalističko guslanje koje će se koristiti za ono dnevnopolitičku profit i jedne i druge ekipe na vlasti. Ja mislim da je tu neka vrsta zajedničkog ono aktivnosti, reći ćeš naravno da teram vodu na svoju vodenicu, ali sindikalnog organizovanja, zajedničkog organizovanja ljudi koji se nalaze na pozicijama da imaju klasni zajednički interes, tu je moguće naći zajednički jezik. Na nacionalnom nivou teško možeš da nađeš zajednički jezik ukoliko to nije protiv zajedničkog okupatora. I to je onda zašto mislim da nije zapravo moguće, ako ćemo ulaziti u razmatranje šta je sada u interesu srpske nacionalne zajednice, pa dobro, a šta je u interesu albanske? I onda, mislim, kako bih rekao, onda na kraju možemo da dođemo do neke te ideje podele države na osnovu ono Vučićeve ideje o razgraničenju i podeli države na osnovu nacionalne pripadnosti, ali mislim, još je ono Dimitri Tucović rekao kako ćeš ti to kad se zna da su ovde sela pomešana i da je ta ideja potpuno nemoguća, a u Pax Americani, znači ako nemamo mogućnost, kako bih rekao, geografsko-biološku podele jer su ljudi toliko izmešani i mesta su toliko izmešana, onda je to neki nivo državno-strukturni, a to u Pax Americani znači ko izbori bolju poziciju svoju kompradorsku u odnosu na dominantne imperialiste. Ali, prosto pričamo o redosledu, ja se potpuno slažem sa tim, ali, znaš kako, 99. godine nakon Kumanovskog sporazuma jedan broj, ono brojeva između sebe, ne, ispred sebe, ali jedan veliki broj Srba je proteran sa Kosova ili su ga napustili u strahu šta će im se desiti kad se povuče srpska vojska i policija. Onda je pokrenut nekakav proces povratka, kakav takav, nakon, naročito intenziviran nakon 2000. godine kad su u Beogradu bile vlasti, sa kojima su te institucije mogle da razgovaraju, krenuo je nekakav proces povratka. Ali 2000... minimalan, za ne? Mislim, nešto slično onome što se u Hrvatskoj dešavalo. Kako da ti, koliko je on bio minimalan u tih nekoliko godina? Da li je mogao da se pretvori u nešto drugo, to nikad nećemo znati. On je stao 2004. godine posle onog proterivanja i čak su proterani ljudi koji su se već bili vratili iz Kosova polja, ako se ne varam i iz Baze. Tako da, to, od povratka izbeglica nema ništa, nema više nikakvog napora i ogroman je strah sa srpske strane čak i da se nešto pokrene nakon onoga što se desilo 2004. godine. I sad, da bismo uopšte mogli da razgovaramo o nekom civilnom organizovanju u nekim relativno mirnim okolnostima, bez straha od progona, bez straha od proterivanja, pa da onda pričamo da imamo, da možemo da imamo organizacijne oblike u kojoj će ljudi normalno da razgovaraju, Srbi i Albanci, o nekim zajedničkim interesima u nekim mirnodopskom organizovanju po klasnoj osnovi. Ovo je prosto, ovo je prosto pitanje koje mora da se, da se gurne sa dnevnog reda. Ne zato što ljude neko indoktrinira, nego prosto postoji stvarno realan strah. I Kurti, na veliku žalost, kažem, na žalost, ne zbog, mislim, baš me briga za njega, nego zbog onoga u šta je taj pokret mogao biti, zbog onoga, zbog onih impulsa koje je pokušavao dok je bio u opoziciji, otkako su na vlasti, Kurti zaista nije ništa pokazao čime bi na bilo koji način odobrovoljio ljude da možemo da skinemo to pitanje s dnevnog reda i da uđemo u neko prvo mirnodopsko interesno organizovanje, a onda i da zaboravimo na ove neke besmislene etničke razlike.
Dobro, tu ćemo ostati na različitim tako, da, pozicijama, da. Da to nije, ovaj, mislim, u krajnjem slučaju da možda i zaokružujemo ovu temu ponovo, mislim da je bitan taj element da se ponovi ono sa početka, to je da dok, kao što smo rekli, ova buržuazija na krupnom nivou, imperialistički i tako dalje, više ne zna šta je njen interes i to je zapravo i razlog zašto postoji zaista ozbiljna opasnost od Trećeg svjetskog rata, jer oni su, dakle, svi van mozga i svi su poludeli i pokušavaju da nas gurnu ka ono nuklearnom holokaustu. Na tom mikronivou, dok se ta stvar ne desi, valjda neće, na nivou Kosova ne postoji perspektiva, zato što ne postoje materijalne osnove, ne postoje vojske koje bi se sukobile, zato što su sve više manje NATO vojske, dakle čak uključujući i srpsku, ne postoji prostora za zapravo neku vrstu velikog rata, već stvari koje smo i kad smo pričali prošli put o Kosovu rekli, a to su ono, razbijene glave nekih pojedinaca, što su naravno individualne tragedije ili ubijani ljudi, ili već zavisi koliko se digne, koliko je potrebno dići tenziju, ali ne i nešto što bi strukturalno bilo ratovanje. No. I u tom smislu ne treba dozvoliti da nas time plaše kao ključnom temom, nego da vidimo koji je način da zbrišemo sve te koji perpetuiraju tu vrstu odnosa, ne samo na Kosovu, nego na celom regionu. Jel? I da, ono, da se vratimo opet na ono što reče drugi Erdogan, da živimo jedni s drugima. I da zapadno, otići će jednom i NATO. Otići jednom i Bond stil, mi ćemo ostati da živimo jedni s drugima. Znači, nekako da probamo, da to je to, to nešto njegove otomanske mudrosti od raspala imperije, da probamo da usvojimo na kraju stvarno imamo samo jedni druge. Sa tim da bi ja tu tvoju izjavu, koja je naravno tačna, čak malo i spojio, a to je da je jedini način da mi živimo zajedno je da ovi odu. To hoću da kažem, neće oni jednom otići pa ćemo mi ostati da živimo zajedno, nego jedini način da nam, da njih sklonimo je da živimo zajedno. Čisto bih to malo precizirao tu tvoju, pretpostavljam da se slažeš sa tako zemom. Ali može to, odnosno da može, da potpuno si u pravu, nego da bukvalno način na koji oni odlaze je da mi živimo zajedno. Da. Mislim da nije moguće zapravo jedno bez tog drugog. Da. Hoćeš da onda možda krenemo dalje i da Kosovo koje smo... Paralelno se događa i ova... Jeste, paralelno se desila, znači, ta ogromna tragedija koja ima tu svoju ljudsku dimenziju koja je zastrašujuća i koja naravno predstavlja šok, pretpostavljam. Za sve, mislim, nema potrebe pretpostavljati, to je sigurno stvar i generalno mi kao društvo smo na ivici ili već bili u ponoru ratova 90-ih i sve te traume su se nastavile sa ono ludačkom privatizacijom, otpuštanjima, i ovo je kao neka vrsta, neću reći šlag na torti, zato što bi bila to neka torta smrti, ali dakle neka stvar koja je zapravo na neki način onako široko nam otvara pogled na... taj mrak u kome živimo i sad tu je... I to što smo dodatno terani da se u tome što je ostalo nakon raspada svih socijalističkih, svih onih humanih institucija koje su postale socijalizmu, da je iza toga ostalo da nam se govori da treba se takmičimo jedni protiv drugih da bismo uspeli, da bukvalno treba gazimo jedni protiv drugih, da se međusobno uništavamo da bi preživeli. Ja se nadam da ćemo imati priliku da možda napravimo neku emisiju, možda čak i sa našom drugaricom Lidijom, gde bi ušli možda detaljnije u to, ali svakako u kako bih rekao, neke, ajde kažemo, društveno-psihološke razloge dešavanja svega toga, jer nazvojice u tom smislu stvarno nismo u potpunosti kompetentni, ali mislim da neke stvari svakako možemo da pomenemo i mislim da ovo što si ti rekao jako bitno, mislim, kad sam čuo da su
roditelji ovog deteta, vrlo ugledni lekar i profesor, meni je stvar mnogo bila jasnija već. Ta vrsta, a onda, dakle, školskog sistema i svega ostalog gde se potencira takmičenje, gde se potenciraju te vrsti te odnosa, pa onda škola u uglednom delu Beograda, u centru grada, čim čujem tu uglednost, to odmah prepoznajem kao neku šifru za patologiju, patologiju sistema u kome živimo, i koji je... Iako mrzim pojam sistem vrednosti koji onaj Prdonja Ratko Božović stalno koristi, ali de facto postoji ta razlika i koje su nam vrednosti postavljene kao važne i šta zapravo znači biti ugledan u kapitalizmu, i zato to i posmatram kao neku vrstu patologije ili izvora neke patologije. I sad kažem, ne možemo mi sad da se bavimo... Ja sam vam rekao, zato što čitao sam, već je Žarko Korać sigurno, mislim još neko da je komentarisao javno da je ovde, pa Žarko Korać u smislu psihologa, da je već komentarisao da po njegovom mišljenju ovde to rivalstvo je jedna od dimenzija te pozadine, tako da mislim nije samo on, nego sad se sećam se njega, ali bilo je još znači, takvih komentara. Čak i predsjednik komisije o ubistvu Zorana Đinđića, ovaj najnesposobniji srpski političar, dakle je imao uvid koji zapravo ima, mislim, barem nije optužio gledanje Pinka i Happy-a, jer mi znamo da. Kulturološki ljudi koji žive na Vračaru ili veliki deo njih apsolutno preziru takvu ideju. Ja pretpostavljam da taj mali je, ne bi sad ponavljao Vučića i priču, ili već ko je bio Ružić sa pričom o zapadnim vrednostima, ali ja verujem da je taj mali odrastao na internetu slušajući EKV ili ne znam ni ja, nešto tog tipa, i da to svakako taj element nije, niti bi mogao da bude razlog tako nečega. Sa tim da, kad pominjemo činjenicu da je taj mali iz centra grada i da je cela ta stvar se tu desila, iako smo imali i ovo u Mladenovcu, meni se čini da je na neki način trigerovano, ali neka druga vrsta patologije i tako dalje, ja bih recimo tu voleo da podsjetim na onaj događaj koji smo svi potisnuli i zaboravili, a ja sam ga onda malo pretražio kad se sve ovo desilo, jer sam se sećao da je nešto bilo, ali nisam mogu detalje da vidim. 2007. godine je u selu Jabukovcu čovek došao i ubio 10 ljudi i troje teško ranio ili tako nešto, i to, mislim, pošto ipak nije Vračar, nije, bio je ipak Boris Tadić koji ima TZV pristojnije izgled i ponašanje od ove aktuelne vlasti i tako dalje, to nije dovelo ni do kakvih protesta, nije bilo nikakvih... Nije niko pripisivalo vlastima to što se desilo. Nije se pripisivalo bilo čemu, ali u krajnjem slučaju da... Pošto je to dete, ono ne može bude odgovorno ni za šta. I to je otvorilo prostor da čitavo društvo postavi pitanje odgovornosti. Pošto dete ne može da bude odgovorno, ovaj u Jabukovcu je bio čovek u 30-im ili tako nešto, može čak i neko pre sa ratišta, ne mogu sad da se setim tih detalja, ali tu je bilo prostora da mi kao društvo, a i sistem pogotovo, da svoje obrazloženje i da nam kaže, e pa ovo je zato što je on, ne znam, bio ovakav ili onakav, pa se to sve desilo, pa je to ta odgovornost. Činjenica da je ovo jako mlado dete otvara prazninu. Jeste. Zjapiću prazninu, zašto se sad to desilo, ko je sad odgovoran za to, i mislim da je to pitanje odgovornosti zapravo imobilisalo ogroman broj ljudi da izađe na proteste, zahtevajući da mi kao društvo, barem na neki način, odgovorimo na to pitanje, ko je sad tu odgovoran. E sad, tu na scenu stupaju ovi protesti koji se dešavaju već, sad je bilo mesec dana od ubistva ovog dečka, i koji će se nastaviti dalje, pa možda je tu prilika da porazgovaramo o tim protestima malo više. Da, to je već nažalost neko sasvim drugo pitanje, jedno
sasvim užasno pitanje stanja naše republike, odnosno kako artikulišemo različite probleme, tuge, boli, frustracije, znači šta izlazi kao artikulacija gde da tragamo za rešenjima. Ja, ono, po cenu da zvučim bezosećajno, ja samo moram da kažem da ovo što ću sad da kažem je upućeno opozicionim organizacijama koje su sazvale proteste i onda pokušavaju da se predstave kao neko ko artikuliše nezadovoljstvo ljudi zahvaljujući tome što su sazvali proteste, objavili vreme i mesto i vlasnici su ozvučenja. To onda sad nekako treba da znači da su to njihovi sledbenici koji dolaze na proteste. I takođe samo da kažem da vidim da to ljudi koji učestvuju u protestima dosta to odbacuju. Sad ima tu različitih razloga, ima različitih artikulacija i tog odbacivanja, da njih zapravo, da oni tu nisu zbog onih koji su ih formalno sazvali, i to je samo po sebi svakako pozitivan rascep. I znači, ovo sam čisto morao da napravim ogradu, da ono što ću reći odnosi se na organizacije koje kažu za sebe da su sazvale te proteste i kažu za sebe da su ljudi koji na njih dolaze njihovi sledbenici i koji, nažalost, artikulišu zahteve tih protesta, koji su povratak u najkomičniju, ono, 9. mart 91. situaciju. Ja samo da se setimo da razlozi, o 9. martu se uglavnom danas priča kao o velikom okupljanju i svemu što se desilo i svemu ostalom. Razlog za to okupljanje je bilo da se smeni rukovodstvo Radiotelevizije Srbije i da se objavi demanti SPO-a da nismo ustaše i plaćenici Tuđmana. Mislim, to je banalno bilo potpuno, kako, zbog čega je sazvan onoliki narod i na šta da se ljudi bune u tadašnjoj političkoj situaciji. Nešto do čega je stalo jednoj tadašnjoj opozicionoj organizaciji uvređenoj, što se veliki mediji prema njima odnose ovako ili onako, što je u principu manje više motiv ovih koji ne sviđa im se kako određeni, više ne RTS, sada privatni mediji, takođe povezani isto sa strukturama vlasti, se odnose prema njima, i onda to, taj stravičan zahtev za cenzurom. Ja samo moram da vratim malo, da se mi setimo sad kad pričamo o tome šta današnja opozicija traži. Set medijskih zakona koji nama oblikovao ovu stvarnost u kojoj mi živimo je donela Srpska napredna stranka 2014. 15. godine, svakako nakon onoga kad je SNS osvojio vlast u punom kapacitetu. Znači, ne od 12. nego od 14. Znači, ono kad su uhapsili Mišković, imali istorijski rezultat i mogli da rade šta hoće. Od tada mi imamo ovu situaciju u kojoj pre svega se država, ali sada i potpuno, država u smislu javne ustanove, su se potpuno su izbačene iz proizvodnje programa. Zabranjeno je državi da osniva medije na regionalnom, lokalnom nivou i da ima bilo šta osim RTS-a kao takozvanog javnog servisa. Mediji u lokalu i regionalni, koji su imali različite socijalne funkcije, šta god ljudi mislili o njima generalno, ali takvi kakvi su bili, su poukidani ili privatizovani, i mi imamo javni servis, imamo sistem da objavljujemo konkurse, da kupujemo od privatnika i od NGO-a sadržaj za pare, i da osim da im prihvatiš i odobriš projekat, ne možeš ni na koji način da se uključiš u proizvodnju toga. Kao javna ustanova, kao neko ko štiti interes Republike, ti možeš samo da daješ pare ko ti da bolji projekat. Da sam RTS ogroman deo svog projekta po istom tom sistemu, svog programa, izvinjam se, outsourcuje privatnim kompanijama i zapravo pita se samo o plaćanju i ni o čemu drugom. I sam sadržaj RTS-a, takozvanog javnog servisa, je na ponudu privatnim produkcijama. I cela ova histerija za cenzurom koju sad vidimo, koju emituje opozicija i koja nekako prelazi i na ljude koji traže odgovor na tragediju, traže da se ta njihov tuga, bol i bes na neki način da se reše pitanja koja su to izazvala, idemo u pravcu cenzure. Zato što smo ostali bez bilo čega osim da cenzurišemo privatnike.
Znači, javni sektor sa svojim institucijama, svojim infrastrukturama, o kojoj možemo da pričamo onoliko, i pričali smo već i o RTS-u i o svemu tome šta je, sad pričamo o situaciji u kojoj se danas nalazimo, da osim cenzure privatnika nama ništa nije ostalo, osim da srušimo ceo taj sistem. Sistem koji je donela Srpska napredna stranka sa Vučićem na čelu u full kapacitetu tadašnjeg premijera. Oni su organizovali ovaj danas ekstremno neoliberalni medijski sistem kakav mi imamo, da imaš to, subvencionišeš privatnike i na drugoj strani imaš to kao neku cenzorsku ustanovu u kojoj ljudi sada gledaju kao neko ko će rešiti pitanje. Tako što ćeš da cenzurišeš privatnika, nećeš ništa da rešiš na ovom svetu, moraš da se vratiš nazad na proizvodnju, moraš da proizvodiš naš program, moraš da se... A to će biti tako kako je i onda će u tom procesu takođe da se transformiše. Ovako, da idemo okolo, da tražimo najbolje cenzore na svetu, koji će da idu nešto da zabranjuju, po nekim svojim malograđanskim pravilima, da zabranjuju reality programe zato što nekome smeta, mislim, kako ti kažem, ljudima svašta smeta. I ne mislim nešto naročito dobro, nije o reality programu. Ne mislim da su neki vrhunac, ono, proizvodnje programa. Mada sam nešto i gledao, ne, gledao sam jednu sezonu Parova, bilo je nekih zanimljivih pitanja, moram priznam tu. Gledao sam onaj kad je Seka Aleksić bila kao Trump. Aha, ako se čuo, nisam... kao izaberi asistenta Seki Aleksić. Da. Jako zanimljiv uvid u razmišljanje i logiku poslodavačke klase danas. Ako hoćeš to, ako te to zanima, stvarno ono gledaš kako Seka bira svoje. Meni je bilo zanimljivo da je Ivan Ivanović bio gost voditelju na Farmi, a bio je govornik sad na ovom poslednjem protestu. Gde su zahtevke. Znači, on je bio gost voditelj, dakle, delio neke jabuke i tako dalje. Mislim, da se razumemo, i kad vlast udara po Bjelogrliću kao čoveku koji govori na skupu protiv nasilja, da se razumemo, ja nisam protiv nasilja, ja mislim da je nasilje način na koji možemo promeniti ovaj sistem, ali de facto Bjelogrlić je čovjek koji se slika u uniformi par nedelja pred Srebrenicu, družio sa Giškom i tako dalje. Ponosan na svoj to svoje poreklo uličarsko ili kako već se on to tačno zove. Mislim, pazi, to je sve što kažeš potpuno tačno, ali ja bih se uhvatio možda ovoga na početku, kako si ti počeo, ovo sve o medijima apsolutno tačno i kako bih rekao, potpuno je jasno kako tu SNS sebi kopa grob, što nam, kako bih rekao, može da nam bude zabavno, da nema sad posljedice po sve nas i u drugim elementima, ali ti si rekao, ovi ljudi koji se predstavljaju da oni artikulišu i da su oni organizatori i tako dalje. Ja bih to malo drugačije postavio. Zato što ti si lepo uočio tu vrstu rascepa između jako velikog broja ljudi. Ako uđemo u neku klasnu analizu, taj protest jeste uglavnom neki srednjooklasni protest. Dosta. Dakle, ali je nesumnjivo masovan protest. I znači, tu ima gomile ljudi koji su okej, koji, kako bih rekao, u tu zjapiću prazninu zašto se ono desilo, pokušavaju da nađu neki odgovor, ali ono što ja hoću da kažem je da nije da ovi pokušavaju da artikulišu ili da se predstave kao organizatori. Oni artikulišu i oni jesu organizatori. Jer ti kad imaš mikrofon i zvučnike i pišeš i govoriš šta je rečeno, ti si organizator. Politika funkcioniše na vrlo banalnom nivou koji gomila ljudi uopšte ne može da percipira. Ogroman broj ljudi koje ja poznajem, koji su neki pošteni levi liberali, koji imaju stav upravo ovaj koji si ti opisao, kaže, pa ne predstavlja mene debilni ovaj, kako se zove, iz Demokratske stranke Srđan, dakle, ne predstavlja me on ili Borko Stefanović koji je rekao ovo je protest za čupanje Srbije iz ruskih kanđi i uvođenje, nego ja imam neke svoje motive. Ali problem je u tome što politika ne funkcioniše na osnovu toga šta vi lično mislite o bilo čemu. Vi možete da mislite bilo koju stvar o bilo čemu, to nije politika. Politika je ono što se dešava kolektivno i ono što je artikulisano iz tog kolektivnog dešavanja. Znači, to što vi kao učesnik tog protesta možete da imate skroz progresivne stavove, da budete antikapitalista, da budete nešto potpuno drugo, to nema nikakve veze jer na političkom nivou vi ćete biti samo broj
Srđana Milivojevića, Borka Stefanovića i ne znam, Marinike Tepić. I sad, to je jedan skok u analizi koji je jako teško preskočiti za, pogotovo za nekoga koje, kako bih rekao, koje je srednjoklasno formiran. Znači, na stranu što sad tu na protestima imaš i, ne znam, bumere ili već ksenijalce koji se srećaju svoje mladosti i protesta iz 90-ih, pa su srećni kad vide idiota sa zastavom Ferrarija i tako dalje i tako dalje. Znači, to su grupacije kretena. Znači, na stranu što su na tom protestu i Daško Milinović i kako se zove, Mladen Obradović iz Obraza, dakle sa velikom ruskom zastavom. To upravo to govori. To šta vi lično mislite o nečemu, da li ste neki ekstremni liberal kao Daško ili ste neki fašista kao, Mladen Obradović, ili znate, kao što kaže ona knjiga Reinharda Kuhnla, Oblici građanske vladavine, liberalizam, fašizam, da su to stvari koje nisu toliko različito, potpuno svejedno kakav vam je stav o tome, vi ste samo broj ekipe koja to artikuliše. A ekipa koja to artikuliše, šta god vi mislili o tome, šta god vi rekli svom prijatelju, šta god vi rekli prolazniku ili nekom 12. Je upravo oni ljudi koji su organizatori protesta, oni ljudi koji kontrolišu mikrofone, zvučnike, prave spiskove govornika i prave taj potpuno kriminalan spisak zahteva, malograđanskih, cenzorskih, i potpuno imperialističkih, da se razumemo. Znači, ako neka televizija propagira nasilje, to su televizije koje zahtevaju da uđemo u rat s uvođenjem sankcija. Da. Znači, Nova SS i N1 su televizije koje najviše propagiraju nasilje u našem društvu, da. Samo što one to rade na jedan vrlo uglađen način, ne dovode Simu Spasića da se dere, nego dovede nekog uglednog mislioca, Vladimira Arsenijevića ili nekog pisca drugog debila, ili glumca kog smo gledali u nečemu što smo voleli kad smo bili mali, ko nam kaže da je strašno ono što se dešava u Ukrajini, što je tačno, i da je način da se to reši da mi uđemo u rat protiv naroda u Rusiji time što ćemo da uvedemo i mi sankcije. Dakle, i to je ono što mislim da je jako veliki problem, i što je situacija u kojoj, pogotovo što su svi su na ivici posle ovoga što se desilo, posle te tragedije, ljudi su generalno bili na ivici i sad su, kako bih rekao, još korak dalje ušli ka toj zjapećoj praznini. I onda je jako, racionalnost je nestala i potpuno je svedena na minimalno, i ukoliko pokušate sa gomilom stvari racionalno da izađete na kraj, vi se suočavate sa emotivnom reakcijom sa kojom nije moguća racionalna diskusija. Ja, na primjer, znam da većina levičara ne učestvuje u ovim protestima. Dakle, možda neki trotskizeri i tako dalje, ali većina levičara iz levičarskih organizacija, jednostavno, oni sa dužim iskustvom znaju da je to ona, kako je rekao Hegel, loša beskonačnost, gde se stvari ponavljaju, a nemaju nikakav izlaz koji može da nam bude, i kažem, taj kreten sa Ferrari zastavom nam je samo podsjetnik dobar da su to isti oni protesti koji će imati isti onaj idiotski rezultat kao što su imali opozicija koja je došla na vlast, ali čak i svi ovi ostali koji ne učestvuju, ti time što ne učestvuješ, ti zapravo nisi aktivan na neki način, i na nivou mogućnosti komunikacije čak i sa svojim miljeom, jer znamo da i gomila levičara dolazi iz nekog srednjoklasnog miljeja, nažalost naš pokret još uvek nije, govorim sad o svim mogućim grupama, organizacijama, nažalost još uvek nije uhvatio zaista duboke korene u radničkoj klasi, u tim miljejima nije moguće o tome racionalno razgovarati. Vrlo lako će, mislim, tu naravno imamo i problem u tome što imamo ove zlikovce na vlasti koji nisu glupi, pa onda, mislim, da li ima boljeg izraza za ove opozicione političare od lešinari. Oni su bukvalno lešinari, imamo lešine dece, leševe dece na kojima oni profitiraju, ali to je već rekao Vučić.
I onda da. Ti, ukoliko bi sada rekao, ljudi, ovo su lešinari koji sad na leševima dece hoće da, da kažu svi mi koji smo se okupili zato što kao društvo ne želimo da živimo u društvu u kome neko dođe i ubija desetoro svojih vršnjaka, oni kažu, e, ovi svi ljudi su se okupili da bi mi uveli sankcije Rusiji. I tu je onda, znači, jako škripava pozicija, jako klizak teren i potrebno je jako pažljivo funkcionisati sa svim tim. Naravno, ja ne mislim, zato što, opet vratit ću se na to, izvini sa što sam ovoliko produžio, ja ne mislim da postoji perspektiva, video sam, kažem, eto, neki trotskizeri su rekli mi hoćemo da radimo da se nešto radikalizuje i tako dalje. Tu nema tako zvano preuzimanje protesta. Preuzimanje, ali tu je, ono što je fascinantno je da svi ti ljudi se predstavljaju kao neki, ne svi ti, a to je zaista minorna grupica, ali oni se predstavljaju kao marksisti, a nemaju nikakvu klasnu analizu. Šta znači radikalizovanje protesta buržoazije ili srednje klase? Pa znači fašizam. Jeste. Da se mi razumemo, to je radikalna buržoazija u ovom trenutku. Nije mi hoćemo da radikalizujemo proteste radničke, zato što radnici kad se radikalizuju mogu da zauzmu tvrde antikapitalističke pozicije, a srednja klasa kad se radikalizuje to nije nešto što je levičarska perspektiva. Ali opet kažem, baš zato što tu ima gomile slobodnih radikala, gomile ljudi kojima je pun kufer svega, pa su izašli jer im je pun kufer svega i onda hoće nekako da nešto kažu. Jako je bitno sa tim ljudima komunicirati, ali se pitam koja je... E, pazi, prosto ono što danas imamo, a onomad nismo imali, su društvene mreže kao način da saznaš i da se vidi i šire od kruga prijatelja to da neko koji je izašao na neki protest zapravo ne misli da ga taj vodi koji ga je sazvao. Yes. To prosto danas možemo mnogo šire da vidimo i ima mnogo veći domet nego što bi, ne znam, pre 10 ili 20 godine imalo kad ja odem i ja kažem, a ja sam otišao zato što mi je pun kufer, a to znaju moje dvar tako kojima sam to rekao i to je to, ali ja se tamo vodim kao broj. Prosto danas zbog društvenih mreža možemo... Da možemo da utvrdimo i ono autoritativno da kažemo da sada imamo situaciju kad jako veliki broj ljudi kaže ovi mene ne vode. To je prosto, e sad opet sam ono da budem oprezan, iz različitih razloga ljudi kažu ovi mene ne vode i tu ima i ovakvih i onakvih razloga, ali ono što sigurno jeste zabrinjavajuće čak i mimo toga što su ljudi izašli iz različitih razloga i otvoreno govore o njima na društvenim, onoliko u onoj javnosti koja im je dostupna, govore o tome i distanciraju se ili čak onako mnogo više od distanciranja prema opozicionim organizacijama koje to organizuju, da ipak imamo zaista mnogo šire od sledbeništva opozicije ili sledbeništva ludog Borka i od njegovog sankcijaškog davanja ovom protestu onog značenja kao da je prosankcijaški, da zaista imamo ogroman deo liberalne klase, srednje klase, znači tog sveta koji sada se okuplja na ovim protestima, koji ide u tom pravcu da je cenzura rešenje. Da. To je jako, znači šta god sad mislio i ovima, imaju ljudi različita kontanja o različitim pitanjima i ovima koji su sazvali zbog ovoga i zbog onoga i zbog neke njihove istorije i ne slažu se sa svim njihovim pozicijama do mere da kažu ovi mene uopšte ne vode i tako dalje, ali slično onome što smo pričali u prethodnoj epizodi kad smo razgovarali sa Lidijom, kako je krivični postupak postao odgovor na različita pitanja na koja apsolutno nije odgovor. Kako je kažnjavanje postalo neka stvar, sada je, ovde vidimo to jedno dosta masovno raspoloženje za cenzuru kao na odgovor na neke negativne društvene pojave za koje mi mislimo da s pravom ili ne mislimo da su dovele do ovih masakara, ali svakako mislimo da nas ugrožavaju. Imale neposredno veze sa ova dva masakra koje su se desile ili ne, svakako mislimo da je to nešto što nas ugrožava. I onda to, onda način na koji se to radi jeste da REM-u damo više vlasti
i veće moralne gromade unutra koje će žešće da cenzurišu. To je ono što je mimo na kraju krajeva i ovih potpunih ono što budala, što lopova koji organizuju te proteste nekako stvarno ne znam stvar koja dosta zabrinjava da idemo u čime smo uplašeni da idemo na te proteste, nego kako nam izgleda rješenje. Ali to je to, to je radikalizovana buržoazija. Njihov zahtev je represija, idemo da dakle... Potpuno si a to je zapravo poreklom sistem za koji oni traže da bude savršeniji. To je ono što malo pre sam se bio malo rasuo na ovaj svoj omiljeni reality sa Sekom Aleksić, pa otišlo dođe ovaj razgovor. Ali to je sistem koji je deo SNS-ove neoliberalne politike. To je deo njihovog zavođenja vlasti. Na sve ove priče kako je Vučić došao da vrati 90-te, pa došao ministar informisanja iz onog vremena da nam sad uređuje informisanje na ovaj, ma ne, to je potpuni diskontinuitet sa tim tadašnjim sistemom u kom je on nomad bio ministar, što jeste, ali kao to... Ali i onako znamo da je SNS zapravo 90% neki DS plus 10% radikala. Ti operativci njihovi, to su sve, to je taj neoliberalni kontingent. Takozvana medijska reforma. Rebrendirani DS. Ta medijska reforma, to je bilo potpuno Vučićeva ruka poverenja ovoj Anem, Saše Mirković, toj ekipi, on je bukvalno doneo... znači, kako kažem, zaokružio tu neku njihovu reformu za koju i ovi korumpirani bilomezi iz Demokratske stranke prosto verovatno nisu bili sposobni da urade. Kao što za gomilu stvari nisu bili sposobni i zato su ih američke i ostale ambasade i dovele veštog Vučića da on uvede neoliberalne mere, da on uvede mere štednje i da on između ostalog napravi ovako to i tako informisanje kako danas imamo. Gde mi tražimo... to kao nekakve kao promene, pa kao ljudi to je mislim da to i to kao tražimo zapravo još onoga što je ova vlast zajedno sa svojom zapadnom podrškom uradila, zapravo to samo tražimo bolji REM. Tražimo da tamo sedi ko tačno, Bog, kako Bog izgleda to? Kako bi to u stvarnosti izgledalo? To je zapravo ono što hoću da kažem. Meni se čini da, dakle, baš zato što je potpuno tačno to što ti kažeš, dakle, ovo je taj sistem, ti zahtjevi ne mogu da se ostvare. Da, da. Jer ti imaš i Fox i Newsmax u Americi i CNN i ne može da se zabrani ni jedno od tih, koliko god ovi dovodili, ne znam ja, rasiste otvorene, ovi dovodili ono zločince međunarodne i tako dalje, niko ne može to da zabrani i... Mislim, Pink nisu zabranili posle 5. oktobra je Čanak svirao klavir na Pinku. Sad ste naši. Sećam se nekih demonstracija, da li su Dveri organizovale demonstracije protiv Pinka pre par godina. Da, jesu. I sećam se Željka Mitrovića, onako kokainiranog, kako se sa Oliverom Mandićem popeo na vrh zgrade i rekao, i to mi je stvarno bilo fenomenalno i ja verujem da on tih fenomenalnih momenata ima zato što je nekada bio u briljantnom bendu Rockers Moravu, on kaže sledeću stvar. Hteli ste kapitalizam, dovde možete da dođete, a ovo dalje je moje privatno vlasništvo i tu ne smete da prelazite. I to mislim da je suština ove priče. Apsolutno. Znači, da. Oni mogu da traže malograđanske zahteve za zabranjivanjem televizija koje puštaju muziku ili posebne vrste realitija, jer ovi drugi isto imaju neke svoje trash realitije, survivore ili ne znam nija šta, a zapravo znači ovde je problem to što imaš televizije poput Happy-a, pre svega, koje drži ono Zeldi, SPS-ovci, pa neće non-stop da imaju pro-sankcije, nego će dati nekad prostora i nekome da kaže nećemo baš da idemo u sankcije za Rusiju i tako dalje, te elemente.
to je zapravo politički zahtev, a nominalno je to zato što su to grozne televizije sa realitima i tako dalje. Kažem, kad se uđe u analizu, toga nema, ali ovaj sistem kako je postavljen, a to je globalni kapitalistički sistem u izvedbi na periferiji, on ne može da dozvoli tu vrstu zabrana i tako nešto neće moći, barem ne u ovoj fazi, dok ne krene rat, kao što su na zapadu zabranili RT, ne znam ja, krenula cenzura tog tipa, pa krenu otvoreno da budu fašisoidni sistemi, znači ovde to ne može. I onda je pitanje šta ovde može? I tu je moje pitanje da li se ovde otvara prostor da, i to se sad sve više onako vrlo često formuliše kao zahtev opozicije i ovog čoveka koji je, koga je tako, jedinica za glupost, Šormaz, koliko si Šormaz za glup, dakle, on vidim da sada gudi o tome i, ne znam, Zorana Mihajlović, znači ti ono, otpaci, američki otpaci iz SNS-a, plus opozicija, to je pitanje prelazne vlade. I to se onako vrlo često formuliše kao neki od elemenata šta bi moglo da bude iz svega ovde ovoga rezultat. I tu se ja onda pitam da li je to vrlo korisno i Vučiću, jer ta prelazna vlada može da uvede sankcije, može da uradi sve te neprijatne stvari, a on onda na konju može čak recimo da pomene i prvo da podigne opet cenzus, da ga digne na 5, da polovina ovih poispada da se uopšte ne pojave, a da onda on na konju kao veliki borac protiv sankcija i svih ostalih stvari razbije ih na novim izborima. Sa svojim pokretom za državu. Da. Razbije ih na izborima, a onda kaže, pa dobro, ne možemo se mi sad da povlačimo ove odluke koje su već donete ranije. Država je kontinuitet. Država je kontinuitet i tako dalje. I to je ono što se meni čini da recimo može da bude jedan od rezultata ako protesti ne umru zbog letnjih odmora koji moraju da idu vođe opozicije na par meseci negde, pa da neće biti tokom leta. Da, već su počeli to najavljuju, ja mislim da je Marinika Tepić pričala o tome da će protesti možda tokom leta, ali ćemo se onda vratiti. A kako izgleda, nisam čuo uopšte za ovo, šta koncepcija prelazne vlade je šta? U nju ulazi svi koji su u parlamentu, To nije jasno formulisano. Prelazna vlada, tehnička vlada koja bi pripremila uslove za izbore i onda u zagradi uvele sankcije Rusiji, dakle, koja bi onda omogućila da izbori budu pravi i da se onda zaista čuje volja naroda i tako dalje. To je sve onako, sa raznoraznih strana puštaju probni baloni i mislim da je čak Vučić danas, što me je začudilo, ali ko zna da li je to još jedna od njegovih genijalnih igara, rekao ne pa da mi napravim tehničku vladu, neću nikada formirati i tako dalje, što bi bilo milijardu i hiljaditi prvog da kaže nikada neću, pa onda upravo to uradi. I to je onda, dakle, stvar koja bi, meni se čini, mogao da bude nešto čime bi ovi bili zadovoljni. Sve vreme govorimo, znači, o ljudima koji kontrolišu proteste, ne govorimo o tome da li bi sigurno veliki broj učesnika ili možda ne bi bio zadovoljan ili bi im to ne bi bila primarna stvar zbog koje su ili daleko bi bilo od vrha liste zašto su izašli na proteste i naravno to ne bi rešilo nikakvo pitanje vršnjačkog ubistva. Niti bi, i ta tema se sve manje i manje pominje, ljudi sve više i više je ovo protest protiv vlasti, a kako bih rekao, taj lešinarski, mora se reći, zaokret je uspeo i ti si sad na temi tih dečijih leševa došao do teme tehničke vlade koja bi trebala da zameni ovu vladu. I to je onako jedna vrlo... Koja bi trebalo da zapečati da deca i dalje žive u kapitalizmu, da i dalje žive u jednom vršenjak i vršnjaku vuk sistemu. I da. Pazi, ja jedino, ajde, čisto da pomenemo pa da nastavimo u nekom sledećem priliku, stvarno me interesuje kako će se ovaj pokret artikulisati Vučićevka i šta će mu biti... Ovo za državu, pokret za državu, i politički i
formalno kako će biti dizajniran taj pokret sa SNS-om u sebi i sve ostalo, ko će ući, šta će biti, kako će se... Mislim da je interesantna tema, čisto sam ovo naglasio zato što mi se čini da to, mislim, ono, isto se, ono, pretežno krećemo ono, u krugovima opoziciono raspoloženih ljudi, koji se uglavnom podsmevaju o ovom pokretu, Vučićevom pokretu u nastajanju. Kao, još sad vidiš neki patetični pokušaj da još jednom prepakuje nešto što je već uradio, to je smešno, to je... Nije mi ni malo smešno, moram da priznam. Ne, on je čovjek vrlo uspešno prepakovao Demokratsku stranku u SNS. I sad će to, kako meni izgleda, da će jedna od stvari koja će se u tom postupku desiti i koji SNS-u zaista trebaju, a to je da SNS sad više, on je izgubio onaj svoj narodnjački sa početka potpuno. Yes. Čak su, boga mi, neki, ma i Vučić je bre neke te svoje narodnjačke instinkte malo izgubio kako reaguje na neke situacije, već dosta su oni već po onaj jedan bubble postali i sama partija je dosta i postala i deluje kao ta neka birokratska vlada korumpiranih struktura koja je sve one svoje te narodnjačke ono sokove izgubila. I sad je ovo neki način da se taj takav SNS nekako gurne kao da je to je ono gde su svi žuti na kraju završili, a mi sad nekako vraćamo na neki, mislim, nemam pojma, ali kao nije, uopšte nije kao za podsmeh. Kao liberalni Mao Tse-tung. Znači, da, to, je ta, da, to je taj Vučić, mislim, vrlo pametna strategija iz njegove perspektive i iz perspektive njegove politike. Da, apsolutno. Znači, ja uopšte ne bi, naravno da će to imati na pojavnom nivou neki komičan, farsičan oblik, verovatno neki jelec i nešto, dakle, ali politički to uopšte neće biti stvar za jebanciju, hajde da to kažem. Da. Dobro, ništa, mislim da smo na neki način barem neke stvari pokrenuli, bit će još prilike, mi ćemo napraviti ponovo neku malo dužu pauzu, neki od ljudi iz našeg tima imaju neke zdravstvene obaveze koje će morati da rešavaju, pa se nećemo pojaviti odmah sada uskoro, ali... Ajde, kažemo da ćemo se truditi, mada ono što si rekao na početku stvarno ima to... političkih obaveza. Ja se stvarno samo nadam da ćemo uskoro o nekima od njih mogli moći da razgovaramo. Da pričamo i na javan način, da ističemo o svemu tome. Jasno. Prvo da se stvari na dobar način završe, pa da onda možemo i da razgovaramo o tome. Jeste. Ništa, vidimo se. Vidimo se, ćao. Pozdrav.